O, satniče! Šta ima satniče? Bog Hilmać, ne pitaj me niš, glava mi puca na 6 dijelova. Zanimljivo, i ja imam glavobolju, vidiš da sam pod krompir terapijom, ljuljam se od teške glavobolje. A kaj bi ti ovo to? Ovo je tava koja služi za... Kaj si ti normalan? Nisam normalan, naravno da nisam normalan, vraćaj se u stolicu. Ima da te udaram ovom tavom sve dok ti ne razbijem tu tvoju ustašku tintaru. Kaj sam ti ja kriv? Kaj si mi ti kriv? Ima da mi kažeš istinu i to golu istinu. Budeš li lagao, svaki put ide don, don, svaki put. Da čujem šta je bilo u Čenifi. A to? Pa ja sam ušao unutra da ti pomognem. Ti meni da pomogneš. Ti nikad nikom nisi pomogao. Ti nisi sebi nikad pomogao. Ti 3 puta razmisliš da li bi sebi pomogao. Da čujem šta je bilo u Čenifi. Dobro, ne znam. Nisam ti pomogao, ali ti nisam ni odmogao. Gdje je knjiga jevrejske istine? Ne znam, Hilmać, majčica mi poglavnikova, ja ti to nemam pojma. Ja sam ušao unutra, ti si bil na podu, ja sam vzela Hagadu i onda je mene neko opalio po glavi. Ko te je opalio? Ja mislim da je to bilo onaj mali Albančeros. Rukoba? Je, on se motal tuda. Ja, to je zanimljivo, taj bi Albanac mogu imat prste u toj zavjeri.